sam taksista, bio sam fašista, tvoj lični stilista i tvoj gitarista. Sve sam ti bio. Najbolji ljubavnik, najbolji drug, a ti si htela sledeći krug sa drugim. Zašto bi krio? I umesto da kod kuće noćas pratim i sedim kao stvar, ja izlazim, osjećam se kao zvezda, pravi superstar. Mozak, ruke, noge, sve u akciji, kad poludim vidjet će se mala ko je ko u Srbiji. Ako ti još fali krevet moj, da te puste ne brini se, javit ću obezbeđenju. Stani mirno, sačekaj svoj broj, jer muškarac ja sam po ubeđenju. Ako ti još fali krevet moj, žao mi je